jutros. Jedan poštovani gledalci, pogledali smo upravo razgovor između Mione i Stanislava. Tema je bila Vanja. Stanislava, da li se možda čuo sa Vanjom po izlasku? Mnogo se pričala o vašem odnosu. Da li je tu nešto bilo ko je koga tu muvao? Da li se u stvari nešto desilo, da ste to krili? Nije se ništa dogodilo između nas. Mi smo bili samo čuli, to sam bio rekao i u Eliti kad sam bio. Bili smo sati malo pričali, ono kad se bilo sve događalo, tako smo stupili u kontakt i onda smo se bili raspričavali, bili smo pričali. Ja s njom nikad nisam vidio, ja sam bio u Novom Sadu, ona isto to bila čas. Nisam se vidio s njom, stvarno nisam se vidio s njom. Jesi čuli nakon tvog izlaska? Preko poruke, par poruka, pružali neku podršku i to je to. Šta ti je napisao? Kao da je bilo sve u redu i tako nešto, ali ja ne mogu stići. Naprej ona pošle poruka, ja ne vidim kad dođe još 30 poruka ispred, tako da bilo par poruka, nešto ono kao da je sve bilo u redu, da je gledala i to je to. Jesi joj govorio? Jesu, da. Šta si napisao? Ja sam ne znam, točno mogu da vidim. Ajde da vidimo. Ajde da vidimo šta si odgovorio. Vanji, ti sve sam koliko to zanimalo i gledalce i koliko se o tome pričalo. Sigurno sam da ovo sad zanima i Maju i... Ša, ne znam da li zanima. Ima poruka, toliko ne otvaram poruke, sve ovo je poruka, ne otvaram ništa. Dobro, verujem, ti pa ukucaš, znaš kako ti je upisana, možda Plavi Medvedić. Nije Plavi Medvedić. Strpljiva sam ja, polako. Nema problema. Pišu datum, sve piše. Da. Evo, pročitaj ti. Ne, ne, evo. Ajde, ja da bude crno na belo, hvala ti. Da bude crno na belo. Svaka čast, peto mesto. Ti si je onda pozvao. Ona je napisala slab ti je signal. Ti si je opet pozvao. Voice neki, ja smijem da pustim. No, možemo. Slab signal, zovem ja kasnije, jel ti zovu kasnije kad dođem u Zagreb? Dobro. E, juče mi ovaj... Juče je to... Imao se ja to prije, nisam koristio, pa juče malo bio. Pa nije to loše. Aha, ona ti je napisala, zove Važija, zove kasnije, pa ti si hit na lajvu, ismo ja sam se slatio. Da, da, da. Malo stabilizira, pa će to sve biti u redu. Ovaj zove, vamo zove, pa ovo, pa ono. I ona ti je napisala, samo lagano, podržala je tvoj TikTok. Da, to je to. Jel si prijavio Maji da si se čuo sa Vanjom? Pa videla je, nešto bio gledao, pa je ona bas loko na to, ali nebitno. Jel ti pitala ono njeno, šta je to, koje je to? Pa normalno da je pitala, normalno da je pitala, znači, ali ja objašnjavam neke druge stvari. Opet da se vraćam na neke stvari. Dobro, sve u svemu čestitala ti i pružila podršku. I znači, nije ona mene ovaj djevojka da bi ja trebao polagati neko računa. Nisam polagao svoj moću račune. Ali bio sam nešto radio i vidjela je to. Opa, si ti ugrađaš. Ja sam rekao da sam čuo, to je to. Dobro, okej, hvala. 0677-300-300. Ja volim ovako crno na belo, odmah uzmiš. Ali ja nemam tu, vidite, vidite ovo. Ja stvarno to poštujem. Evo sad prijavim, još nemam se skrivati. Ja sam juče došao, kad sam došao u Beograd. Da. Znači, ja objašnjam neke stvari. Ja sam došao. Ja sam mogao zvati bilo kog stijela. Mogu sam pitati nju još doći u Beograd. Mogao sam 30 cura drugih pitati da se osira sa Beogradu, pošlje poruku, znači imam preko, sada kad bi rekao, preko 10 poruka neotvoreno. Mogao sam bilo što sam mogu htio raditi. Ne bi zvao Maju kao što dođe sa mnom, mogao sam bilo kako otići, mogao sam bilo neko drugo. Naravno, ti si joj dobro da budeš sa njom. O tome je ovaj glup opće da pričam. Ali bitno je da ona zna za tu prepisku i da se čuli. Nema potrebe za, a zašto im mora znati? Ali mene neko djevojka da mora znati. Ja moram svojoj ženi i svojoj djevi koji su vezi polagati račune. A nekoj osobi s kojom provodi vreme... Znači, nemaš odgovornost nikak? Nemam odgovornost. Kako odgovornost imam? Prvo, hvala. 0677-300. Kada nju pitam ko te šalje poruke, da vidim s kim dopisuješ. Što me zanima ko te šalje poruke? Stvarno nema potrebe. Dobro, okej, naravno. Samo eto da definišemo, sad znamo tačno kakav vam je odnos, ko zašto ima pravo. Ja vidim, ja osjetim večeras po svim pitanjima, po svemu osjetim kao da sam... Ja uzvaniću vezu sa Majom, da se ja s Majom vezu. Tako cijelo već imam ošće. Pa ja sam tako razumela negde u prvom delu, ne da ste uzvaničili vezu, ali kao da je pitanje momenta kad ćete reći da ste u vezi. Nije to samo tako. Pa nije to samo tako, jer ne mogu prići preko neke stvari samo tako. Nešto se dešavalo tu, proveo sam izašao za 3 dana, ja uću vezu. To ja ne mogu i to ne želim. Da. To je to. Ne, naravno, samo ti kažem utisak neki, pa onda ja u skladu s utiskom postavim pitanje. Ko šta govori, ko šta piše, to ja znam kako je i kako će biti. To je to. Dobro. Ja samo želim...
kak bi rekao, to je isto kao kad sam s Mijanom pričao u hotelu, pa sam bio ljubazan, pa ispalo da se želim pomiriti. Tako sada kad pričam o Maji ljubazno, ispada da sam s njom u vezi ili da ću biti u vezi sutra ili prekstra. To je moja valjda ljubaznost, kak ja pričam, to se protumači. Ali razvojate se od kako ste izašli, zato su i gledalci nekako vas spojili odmah kao par. A kako se ne razvojam? Kako se razvojam? Na žurku ste došli zajedno, na snimanje Amidži ili zajedno. I došli zajedno. Oni idemo u Šimanovce. Ja kažem, ajde dođi s taksijem. Ja sam bio u Tartaniji, u Alhleju sam bio danas trenirao, u Tartaniji sam bio trenirao. I kažem, ona mi zove, kad ideš, ja kažem, uzmi taksij, odi tamo. Veli, pa znaš gdje je Šimanovci, ajde doći do tebe gdje si ti, pa idemo zajedno. Ja kažem, ajde ti pošalj lokaciju, ja sad govorim tamo, pa dođi po tebe. Ja došao po nju doma i odvezo je da ide sa mnom. Ne, to je džentlmenski, to je lepo. Pa razumiješ, onda sam ljubazan i te neke stvari, onda ljudi to povezuju kao da je to to. Ja ne znam, sad s nekim ženskom ne smiješ se vidjeti, ne smiješ se podružiti, to ima se povezuju. Dobro, ali znaš, dobro, vas dvoje ste stupili u odnos ispred kamera i vas povezuju. Dobro, u redu, slažem s time, ali samo želim rastumačiti neke stvari. Želim rastumačiti neke stvari, da to nije tako kako ljudi zamišljaju i ja nemam obavezu prema Maji pokazati koje je meni poslu poruku ili s kim se dopisam, s kim se čujem. Ja nemam potrebu za to. Naravno, ali upravo zbog toga i postoje ova emisija da definišeš 100 puta da te pitamo, 100 odgovora da daš. Naravno, ja ću dati, ali samo objašnjamo. Ne, na početku večeri u prvom delu mi je delovalo kao... Znaš zašto djelo? Zato što ja kad pričam sa Mijanom, ja sam ljubazan. Ispane da želim pomiriti. Pričam o Maji lijepo, ljubazan sam. I onda ispane da se ja uvaljuju već da imam svadbu za to. Ja naravno, ne znam kako to izgleda. Ne, ali ti, Maja, nekako delujete srećni sada. Kad god smo vas videli i paparaci kad su vas uhvatili i pre Amidžija i na žurci. Kad se šalim, kad zezamo opuštena atmosfera. Normalno se sretimo, kako bi trebalo. Naravno, da, ali da ti baš prija njeno društvo. Pa ono, pa da prije ne bi bio s družnicom. Vodi neko drugo. Znači, prija mi to neko njena, ta energija, energična je šala u onom, to mi prija, zato kažem. Ali će vrijeme pokazati, odgovornost nema nikako. Sad sam došao tu i ti se me moraš javiti u 6 sati, ne moram se javiti. Ja se nemam odgovorne. I to ne želim. Pa ako me bude pozvalo, javit ću se. Ja se javim svakome na telefon. Jer ja sam objasnio ljudima, ja sam namučio u životu jako, jako puno. Jako sam namučio puno. I prošao sam čuda, u životu sam prošao. I sad sam ja sebi stvorio, kako bi ja rekao, stvorio sam si tamo kuću, aute, motor, dvoranu. Stvorio sam si sve u ono u čemu ja uživam. I čim osjetim da mi neko ugrožava moju slobodu, moj mir, ja s tim završavam. Ja čim sam uvidio da meni ona ugrožava moju slobodu i čim sam ja osjetio taj, kako bih rekao, onaj, neku stegu u sebe, ja se to... Ne valja, neću to tako. Razumiješ? I zato, čim ja osjetim to, gdje si, zovi, s kim se dopisuješ, ovo on, ne želim to. Ako si sa mnom, moraš mi vjerovati. Provjeri, naprijed, neke stvari. Nije problem da prije kad ja ono... Ti nešto sumnjaš i pitaj me na lijepo šta se s kim dopisivo, ovo ili ono, ja ću ti popustiti. Ali kad mi kažeš s kim je to, daj ovo, daj ovo, ne znam, daj mene. Dobro, da, misliš sve u tome kako se neko postavi i na koji način. Tako je. I onda to ne volim jer ja kćer imam 36 godina, osiguran si, hvala Bogu, sve da imam. Mene uopće veza i žena ne treba. Ako ću imat, imat ću nekog s kim će biti lijepo, s kome neće smarat, kome neće imat opterećenje, kome neće stezat. Sve što je to, to mi ne treba, ne želim. Zašto? Čemu? Mama mi dođe, pomogne mi tamo, opere mi veš, očisti. Ja sam htio, imao sam čistačicu prije, pa ona rekla nemoj to, budem ti ja to pomogla. Tako i tako, pazi šta jedem, jedem vani ili si uzem ovo sve što zdravo šta jedem. Meni uopće da neko mora imat, da ja ne mogu sam živit i to sam dokazao tu. Meni ne treba, naprimjer, neko sad kaže, ono kad sam slušao Ivana, Ivan kaže kako ću ja sad da ja snavim, kako ću ja sad biti sam. Daj im barem bekol, te neke stvari. Meni za nikog ne treba. Ja mogu sam trenirat, sam bi živjet, sve mogu sam. Tako da ja nisam ona osoba... Dobro, znači ti isključivo tražiš da se neko prilagodi tu, nema... Tako je, pa to se objašnjavao sam bio u eliti. I zato neko ono, sutra prekstav. Ne može to sam tako. Ja sam se dva put zeznao u životu, treći put neću. Nikad ne reci nikad da se vratimo na početak. Nikad ne reci nikad, tako. Ali volila bi, naravno, da se ne zezneš i da uspjeli, ne uspjeli, da obud budete sreći. I onda ja tako govorim i budem ljubazan, tako pričam, budem ljubazan i onda se već to ubaci, to je to, to je kraj. Oni su u vezi i ljudi me zovu kao da su mi u vezi. Hvala ti puno na ovom razgovoru večer. Hvala vam, draga publika, hvala vam najviše, dragi gledalci. Vidimo se nekom drugom prilikom na istom mjestu s nekim drugim gostima. Lako noć.